Nenad Periš, otac nestalog Mateja, komentarišući izjavu braće Zdravkovića da je mladić u Savi završio zbog nekog izazova, istako je da su jedine relevantne informacije za njega one koje daju MUP Srbije. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Da podsjetimo, braća Zdravković na svom kanalu Čudne priče na YouTube-u naveo je da ga je nedavno kontaktirao dečko koji zna Mateja i prijatelje s kojima se Matej druži. On kaže da ti momci jesu dobri, ali i živahni s obzirom na to da idu u provod u stranu zemlju. Između ostalog, rekao mi je da je to društvo i u Splitu imalo međusobne izazove, tako da im to ne bi bio prvi put. Onda recimo neki ponoćni triatlon u smislu trčanja par kilometara, plivanje, pa onda izađe na određeno mesto i napravi stotinjak sklekova. Možda je ovde u pitanju bio triatlon izazov. Možda je mladić po nagovoru svog društva otrčao kilometar i po, skočio u Savu i plivao prema Gotiku, a sve zbog izazova. Ako je to u pitanju, to zna samo njegovo društvo. I ovo je jedna od pretpostavki, ne moja, nego dečka iz Splita kojim je to poslao. Nenad Periš naveo da ne komentariše pojedinačna mišljenja i observacije. Za mene relevantne informacije su samo one službene, objavljene od strane MUP Srbije. Policija obavlja i dalje sve radnje. Novih značajnih informacija, nažalost, nema, rekao je Periš.